Zbog velike ljubavi prema sportu, zdravom načinu života, ali i želji da pomognu, 3 rekreativca iz Bačke Palanke došli su na ideju da spoje lepo i korisno i organizuju humanitarni trening za sve zainteresovane građane, ljubitelje sporta i rekreacije. Trening će biti održan u nedelju 3. jula na Coca-Cola teretani na Otvorenom sa početkom u 17 časova. Za cilj i ideju nam je da propagiramo ovaj sport i da pomognemo jednom mladom životu, mladoj devojčici iz Bačke Palanke, Lenke Žutković, koja je potrebna pomoć. Ideja je nasla tako što smo trenirali i pošto znamo veliki broj vežbača iz Bačke Palanke, htjeli smo da sve ujedinimo i svi pokažemo ono što smo spremali godinama, mesecima, za što smo vežbali. Hoćemo da jednostavno proširimo tu priču, da ulica nije samo neko ružno mesto, da se može napraviti dobro društvo, dobar trening, izraditi sebe kao osobu i kao u izgledu. Jednostavno da zaokružimo tu priču, uveli smo i humanitarni aspekt, gdje hoćemo da pomogne našoj sugrađanki koja treba da ode na liječenje u Ameriku. Na treningu ćemo raditi zgibove, podelit ćemo se u 2 grupe na ove 2 šipke za zgibove na koli i onda ćemo kružno raditi, svako uradi po neki broj pa ide na kraj reda i tako se smenjujemo. Tako će se raditi zgibovi, posle toga ćemo raditi u serijama sklekove sa nekom pauzom od prilike minutu. Menjat ćemo hvatove na zgibu kako bi pogađali drugačije mišiće, leđa i bicepsa. I uopšte može da dođe bilo ko, ne moramo uopšte da treniramo. Može da dođe i neko ko će samo gledati sa strane i hoće samo da pomogne Lenki. U cilju je da treniramo, ali ne moraju dolaziti ljudi koji su u treningu. Trening će biti održan u nedelju 3. jula i svi su dobrodošli, znači svi mogu da dođu i ljudi koji ne treniraju i koji treniraju. Biće postavljena kutija kako bismo donirali za Lenku da može da ide u Ameriku i svako će moći da ubaci koliko može prije treninga i onda ćemo da radimo trening. Skup će biti u 17 časova i mi ćemo doći malo ranije, a s treningom ćemo početi u 5:30. Pozivamo još jednom sve građane kako bi mogli da pomognemo našoj sugrađanki Lenki.